I sad ćete čuti šta on misli o svojoj knjizi Punk is Dead, ona izgleda ovako. Prvo je usmrtio punk, a onda kreće da usmrti svoju knjigu. Evo sad slušajte šta Tomaž misli o ovoj knjizi. Danas, posle opet 10. godine nakon njenog objavljivanja, Tomaž je isto čovjek koji piše i romane, ali koji, kako smo sinoć čuli, najviše voli da ga ljudi vide kao pisca kratkih priča. Kad su mi preveli audio u partizanskoj knjizi, ja sam morao opet da čitam svoje stare stvari, da vidim kako to izgleda. I baš sam se prekrižio. Rekao sam, uf, pa nije to dobro. Ali, ipak ima neku vrednost, inače ne bi bio interesantan. Ali danas ipak mislim da pišem dosta bolje, mnogo više se posvećujem svakoj rečenici, svakoj svemu. A tada sam samo napisao i rekao sam, ok, malo sam prepravio, onda to je dobro. Danas sam više pažnju. Inače, ova knjiga to je par, koliko ima, 10-11 kratkih priča. Više manje sam tada pisao ovako, idem da pijem, nešto mi se dogodi, onda se vraćam. U ovakvom stilu. Bio sam mnogo u Sloveniji, malo i po svetu. I tako je to došlo do toga. Bio sam onda i, kako se kaže, užen izbor za najbolju priču u Sloveniji, dva put. Nikad nisam bio izabran, pa sam shvatio da me više manje traže za alibi, jer tamo treba da si pametan, da si ovako, kako da kažem, da te niko ne razumije, onda dobiješ nagradu, jer ako čovjek razumije, onda šta ćeš, onda nije vredno. Znači, to je knjiga koja je došla baš iz mene, iz moje duše, iz više manje sve istinito, nije istinito. Ne možeš baš da pišeš dnevniške zapise, ali inače sve što je unutra stoji. Tako ukratko. I sada legenda partizanske knjige. Gospodin Arsenić, suvlasnik i suosnivač partizanske knjige, ja već, tužna je činjenica, ali već 9. godinu vodimo jedan kurs kreativnog pisanja u Beogradu koji se pretvorio u neku vrstu mega trenda. Mi sad imamo 40-ak polaznika i to je dosta zastrašujuće za mene, s obzirom na sve poslove koje obavljamo. A tamo negde na početku, prvi godine, možda drugoj godini, dobili smo, kao i svake godine, prijave kandidata. Tražimo biografiju i nekakvo motivacijalno pismo, čisto da bismo imali predstavu ko se to javlja. Ja mislim da je Miroslav imao najgoru prijavu svih vremena. To je bilo najgora prijava ikada. I moja bivša žena je zadužena bila za njegovu instalaciju na kurs. Mi smo tada već, ja sam pobegao i nešto smo razgovarali. Želeo je da priča sa mnom i dalje. I ona je rekla, ne, ovog čovjeka vi morate da primite, on je vrlo interesantan. Onda on stigne, tražili smo od svih kandidata da napišu jednu priču koja bi predstavila, eto, to što oni žele da rade, njihovo razmišljanje o književnosti. I onda sam ja morao da postupim dosta antipedagoški i da mu kažem da on laže, u stvari, da sam sakriva iza tog što piše i da to nije ono što bi on inače radio. Onda smo bili, nisu bili nategnuti odnosi, nego su bili malo čudnije, recimo, čudni odnosi. A onda je Miroslav počeo da piše onako kako je trebalo od početka da piše. I on je jedan od prvih ljudi čiju smo knjigu objavili kod nas, knjigu priča, a da dolazi sa ovog kursa. Tu sad ima dosta ljudi, tu je i Vlada Bulatović, čiji je roman upravo objavljen. Tu je Denis Čokić koji je bio ovde u Valjevu u društvu Miroslavljevom i mom pre nekoliko godina. Tu je
Dimitrije Bukvić, da ne nabrajam dalje, Miljan Milanović koji nastupa večeras u Beogradu, Dragana Mokan takođe, ali je Miroslav prvi shvatio da bi mogao od tih priča koje je pisao na kursu da sastavi knjigu. I ta knjiga izgleda ovako, ona se zove Smrt u Bašaidu, pošto ste vi dosta daleko od Kikinde, Miroslav će morati da vam objasni šta bi to sad trebalo da znači smrt u Bašaidu i zašto je to tako i zašto je njemu dopušteno od naše strane da jedini svoju knjigu priča nazove prema jednoj od priče. Ja imam posebnu averziju prema toj ideji da knjiga priča treba da se zove kao jedna od priča. Pa mislim, samo ime Bašaid je onako vrlo interesantno. Vi kad kažete nekome Bašaid i ne znate da li to u Meksiku ili u Egiptu ili u Banatu. I samo zbog tog naziva ta priča je dobila ime Bašaid, trebalo mi je to š što ga ima. Inače u pitanju, ja se znam selo ispred Kikinde, kad idete iz Zrenjanina, to je poslednje selo ispred Kikinde. Jeste. I tamo svi su zaboravili na sve, u tom Bašaidu. Tako da, eto, možete da zamislite kako je to, ali imam puno poštovanje za Bašaid. Mada sam kivan na njih jer nisu me zvali na promociju, s obzirom da sam ipak proneo ime tog sela. Tako da, to je to, inače Crđan je u pravu, priče su veliki deo priča iz ove zbirke je nastalo na toj radionici. I tako, tematski, one se odigravaju u tržnim centrima, odnosno na mestima javnog okupljenja. I ima ih 21. Naš drugar i proslavljeni pesnik, Zoran Karanović, odmah me zove, kaže, to ti je odličan broj 21, nisi pogrešio njemu. On jako vodi računa o tim detaljima. I stvarno, u tih 21 jednoj priči nema šanse da se ne nađete, bar u nekoj od tih priča i tako. Interesantno, imao sam jako lepe kritike pod te zbirke i u regionu i kod nas. To je to, ali naravno nije to najbolje da citiram Tomaša, nije loše, ali te neke stvari su tek sledile kasnije i nadam se. Ja ću sada demantujem čoveka. Jedna od naših dizajnerki, mlada, veoma devojka, otišla je na more te godine, pre 4 godine, kad je ova knjiga objavljena, i našla se negde u Grčkoj, na nekakvoj autobuskoj stanici, na kojoj se autobus uporno nije pojavljivao. I sad su njeni vršnjaci tamo počeli da vilene, šta da rade, pretoplo je, i ona izvuče iz ranca knjigu Smrt u Bašaidu i kaže, možemo da čitamo priče, evo ja ću vam pročitati jednu priču. I oni naravno nikom ne, ali sve samo to ne. Ali kažem, slušajte priču, ne mogu da se setim koja je bila, ajde, kao čućemo im priču. E, nakon čitanja te jedne priče, oni su njoj oteli knjigu i nikada više nisu vratili, i onda je dolazilo kod mene da je dam još nekoliko primjera, kad Tamara Simić je u pitanju, super jedno dete. Mislim da je ova knjiga pokazatelj, zapravo jedan od pokazatelja koliko je velika nesreća u činjenici da izdavači uporno odbijaju da štampaju knjige kratkih priča. Znate, vi ovde, ja životom garantujem da čak ni ljudi iz književnosti više od 90% ne znaju ko je dobio Andrićevu nagradu ove godine. Za to je zadužena i zadužbina i ti žiri i mediji, ali nikog to živog ne zanima, a to je najveća nagrada za kratku priču koja postoji u Srbiji. Niko to ne zna. Dok ovi starlete oko Nina napraviše cirkus i Kurir se zabavlja time mesecima, niko živ ne vodi računa o toj maloj produkciji. Ili druga stvar, naši autori su dobili dva puta za redom međunarodnu nagradu koju dodeljuje Istarska županija u Hrvatskoj, je Edo Budiša. I onda je jedan hrvatski mladi kritičar napisao jedan prilično besan tekst upućen hrvatskim izdavačima
I rekao je sad ispalo, kaže da su Vlada Arsenić i Srđan Srdić, Bill Gates i oni pokojni Steve Jobs. Oni mogu da štampaju knjige kratkih priča, a vi u Hrvatskoj ne možete. Dakle, potpuno nejasno zašto sad ljudi koji se žale da nemaju vremena, kupuju romane od 500 strana, a neće da kupe knjigu kratkih priča gde mogu da čitaju priču na dan i tako 10-20 dana. To je jedno veoma teško pitanje koje ne tiče se samo nas, nego je globalni problem i zbog toga Petar ima drugčiju informaciju iz Bugarske, rekao si da si u Bugarskoj baš i nije tako. Pa da, kod nas bugarska književna tradicija dobro povezana sa kratkom prozom, jer mi nemamo velike romaniste u našoj književnoj istoriji, ali bar imamo troje, četvore koji su stvarno dobri, ali od, recimo od početku 20. veka do kraju 90-ih najčitani žanr u književnoj istoriji najistraživani žanr u Bugarskoj, to je kratko priču. Ali nije takav problem da izdavač u Bugarskoj neću da objavljaju zbirke kratkih priča, nego da se manje i manje piše kratke priče. Ali moj slučaj je zanimljiv jer prvu književnu nagradu ja sam dobio za kratku priču i to je ova priča koja otvara knjiga. To je prva priča i posle ja sam dobio još nekoliko nagrade za kratke priče, pa i sam počeo da ih štampam iz nekih novine i časopisima u Bugarskoj, književnine i neki lifestyle časopisima. I u Bugarskoj, recimo, do 2009. 10. je bilo baš popularnije da imaju kratke priče i u novine, ali sad sve je lifestyle i nema ništa više. Sve je lifestyle. Međutim, u Tomaževom slučaju jeste to bio lifestyle na početku karijere, ali malo drugačiji, pa ne bi bilo loše da čujete kako on postao pisac kratkih priča. Mi smo pre nekoliko meseci, kad je objavljena Tomaževa knjiga, uradili jednu online promociju, ja sam je tad čuo prvi puta, čini mi se imao to da slušam svakog dana. Dakle, kako se to desilo da si ti postao pisac kratkih priča? Pa, sasvim slučajno, jer ne znam, u osnovnoj školi možeš da zamišljaš da si filmski igrač ili doktor ili astronaut, ali ko će da bude pisac. Ovako, ja sam uvek rado pisao, ali imao sam i nekako u sebi da ne mogu da sam zaposlen. Jer redovni posao, to te ubija. Nije teško raditi, ali ono, kad znaš, kad imaš u glavi, moraš sutra, 8 dana je tako, 45 godina, to je zaista, neprihvatljivo. Pa sam morao da biram ili da prodam dušu, ili da sam za telo. I tako sam rekao, ajde, moram da se suočim sa time, da ako hoćem da sam sretan koliko toliko, moram da nekako prihvatim neke stvari koje će me tući, možda. I tako sam bio bez para, pa sam tada sam imao 65 kg, pa nisam imao ništa za jelo, ali ipak nisam se htio da se javim na ured za zaposlenje. Ja sam rekao da će mi neku tvornicu i to će me ubiti.
tako sam nekako pao na 57 kg i tada sam već pisao pomalo, a pošto nekako ja sam sklon piću, ali ne baš ono da bi pio svaki dan, nego piće mora da bude, ako se kaže, praznik od nas. Nešto posebno, neki poseban ugođaj. I tako sam zalazio u gostione, pa sam dao priče, ja sam pisao ljudima koje poznajem, inače dolazim iz Idrije, koji je bio nekad poznat po ljudima koji žive. I tamo su ljudi čitali, pa su kazali, to je dobro, to je dobro, pa su mi častili runde. I tako sam, nekako je to došlo do nekog redaktora i kazao, imaš li ti što još toga? Sam rekao, možda imam, možda nemam, jer ja sam mnoge priče pogubio po gostionama. I onda ono što je ostalo, dao sam mu i tako mi je izašla prva zbirka kratkih priča. I bila je odmah super prihvaćena, jer sam bio nekako prvi koji je pisao ono što zaista misli, što zaista ima u sebi, nisam se libio ničega. A bilo je vrlo meni baš čudno što nisam dobio nikakve negativne kritike sa strane ljudi o kojima sam pisao. Bio sam ponekad vrlo u grupi, napisao sam mnogo onoga što su oni skrivali između četiri zidova. A danas kad sam, baš se sjećam nekog primjera koliko se svet promijenio tih 15 godina, kad sam pisao nekom čovjeku, pa on mi kaže, nemoj to, nemoj to, jer imat ću probleme na poslu. A tada su me svi, a pisao sam vrlo blago u usporedbi sa 15 godina unazad, danas tako, nemoj to, nemoj ono, i to je jedan od znakova koliko se svet išao nadalje. A da kažem još jedan primjer, Idrija, to je bila utvrda panka u Idriji. A kažem, zašto je punk is dead, zašto je mrtav? Jedan od onih ortodoksnih punkera, baš sam prošli tjedan pričao sa njim i kaže mi, on je zaposlen u tvornici. Kako se zove? Zove se Ivo, ali to je, inače, najpoznatiji band iz Idrije su Kuzli. To bi... Nisam dobacio. Okay. Znači, on je zaposlen u tvornici i svakog dana kad odradi onih 8 sati, on ide u gostionu, on udara na sistem, što je sve gore i tako, popije čašu ga, ide doma i onda sam sebe smatrao što on punker. On je samo protiv i samo tako. A ako tako gledamo realno, on samo podmazuje sistem. I baš mi, kao što sam rekao, pre tjedan dana rekao da mu fale još 4 godine do penzije i da već sada sanjeli kako će nositi majicu na kojoj će pisati, on radi na firma se zove Kolektor. Kolektor, fuck off. Što znači da ni majice ne obuće, da ne imamo probleme, a još se uvijek smatra kako je on, kako se kaže, upornik. Upornik. Da. Buntovnik. Nikad ne pocijeli strah. I zato bi se vidi iz visata kažem, pa izgledajte. Miroslav, kad smo razgovarali pre 4-5 godina o objavljivanju njegove prve knjige, meni rekao da ona možda neće biti povezana, neće to biti one priče kao kod Tomaža, gde vi imate u jednom momentu utisak da možda čak čitate i nekakav roman, jer imate istog protagonista koji se zove Kosmo, pa čitate o njegovim doživljajima. Ali da će jedan deo priča u knjizi Smrt u Bašidu biti inspirisan pojavom tržnih centara u našoj zemlji. Čitam jednu
kulturom i, što kaže Tomaž, jednom promenom kulturološke percepcije, nešto čega nije bilo, sad postaje maltene objekat u kome jedan broj ljudi obavlja sve svoje životne potrebe. Zašto je to interesovalo? Pa ne znam sam zašto me to interesovalo. Tržni centri su mesta gde se ljudi okupljaju, a gde se ljudi okupljaju, tu su i njihove sudbine. To je bio baš onako moj moto za... Tako da, nekad je to, nekad su to bila druga mesta okupljenja, sada su to tržni centri. Tako da sve više i više. Nemate više sad bioskopa po gradu, nemate u tržni centri. Sad, odakle nas su i teretane u tržnim centrima, ne samo od velikih prodavnica, pa sve. Dovedete dete i dete nađe svoju zanimaciju, vi ste slobodni nekoliko sati. Tako da je to bio najveći motiv da priča moje otprilike tamo postavim. A reci mi, pošto je ovde i delo koje se zove I šampioni umiru, zar ne? To je prvi roman Miroslava Ćurčića koji takođe imao veoma dobru recepciju i odziv kako čitalaca, kako i kritike. Koje, a sva trojica to sad morate da znate, koje pitanje za sve, ali da pođemo od tebe, u tehnološkom smislu razlika između pisanja romana i kratkih priča. Ja sam nekada davno radio u Panču u jednu promociju knjige Vuleta Žurića i on je stalno negde kao da se trudi da izjednači, objavi pet romana, pa se onda juri da izjednači sa pet knjiga priča i pitao sam u toj šizofrenoj zapravo poziciji šta su ti, da li si ti pisac romana ili pisac kratkih priča, šta bi voleo da ostane na kraju. Ali ovo me interesuje u smislu pisanja, šta je po tvojom mišljenju najveća razlika? Da. Tomaž je sinoć jako lepu stvar rekao, da su priče kao letnje romanse i letnje ljubav, a roman je brak, otprilike. Čovjek kad se veže za roman, to je godinu dana zaboraviti na ostale stvari. Tako da, nemam ja tu podelu u glavi, sad ću da pričam, sad ću roman, otprilike, ali se gotovo je sledeći roman koji će izaći i znam da je godinu dana, bukvalo godinu dana razmišljanje samo o njemu, samo, a kod priče to možete na mesečnom nivou da izbacujete priču i tako. Ali mogu da se vratim sad, ovo je možda interesantno, pre ulazka na kreativnu radionicu pisanja, ja sam objavljivo neke priče, kome god sam poslao, objavili su mi priču po nekim časopisima. I onda je bio neki konkurs VBZ-a, gde je bio predsednik žirija Vlada Arsenijević. Tu mi nije ušla taj roman ili već ne znam šta. Ja sam onako malo bio povređen. I onda mi je došla nekako informacija da se otvara škola to kreativnog pisanja i čitanja Srđana Srdića i Vladimira Arsenića. I pomešao sam samo prezime, jer sam jako loš sa imenima. I razočarao sam se kad sam vidio da nije to taj čovjek zbog koga sam ja aplicirao. Mislio sam da je neka, osjećao sam se prevaren. Tako da, to je možda interesantno. Ali mnogo mi je značilo otprilike usmerivanje pažnje na neke stvari koje su mi oni učinili za te dve godine. Tako da, a što se tiče razlike romana, priča, nemam nego samo sam svestan kad kreneš u roman da je to onako zbog pameti jednog godina dana. Tako da je to. Da li je to tako? Pa, pored meni nije tako. Znači, vidi, meni je vrlo važno kao pisac da uhvatim
čuždih glasova, ne samo moj. U jednu priču ti možeš, i to ipak je pitanje na ograničenje, na vreme, na trajanje priču, da uhvatiš ograničen broj glasova. A recimo u jedan roman možeš da uhvatiš recimo ukopno velikih broj glasova koji idu pa se sretne i tako dalje. Znači to nije i pitanje na likove, na fabula, a je recimo na čistom tehnološkim da uhvatiš ti glasove koji si hteo da ubaciš u romanu. I čini mi se nešto što je baš važno, a u roman, jedan roman može da traje koliko hoće. Znači, recimo, kad imaš ti jedan muzički album, sad muzička industrija ima svoju, recimo, svoje iziskvanje, koliko mora da traje, da. Ali nije tako ni sa roman, ni sa zbirke priče. Jedna zbirka priče može da bude i od 300 priča. Pa. Samo da u jednu priču ti ne možeš više glasova, jedan ili dva. To je to. Tomaž, da li misliš da apsolutno ljudi isti čitaju tvoje romane i knjige priče, ili tu postoji neka podela? Da li postoje ljudi koji više vole tvoje priče i oni koji više vole tvoje romane? Ne, mislim, tukaj nema razlike. Oni koji vole moj stil pisanja, to im nije bitno. Oni kupuju knjige, znači sve moje knjige u Sloveniji se rasprodate. Ne mogu čak ni svoju da nabavim. Tako da zaista nema oko toga. Glede romana i kratkih priča kod mene, ja sam počeo sa kratkim pričama jer sam mogao više da dadnem u... Ja ne volim ono da se piše na široko i tako. Volim ko panko malje da se, evo, ovako stoji, to je to. I onda kad sam izdao, ono, kad je izašla prva knjiga, kad sam bio vrlo prihvaćen, pa sam postao tako, oho, da sam se rekao, evo sad ja, sve što napišem, to je zlata vrijedno, to je nebog, to je od Boga. Dobio sam malo po Tintari, pa sam tada mislio, to je samo ova zavis. Ali tek sam kroz godinu, dvije shvatio da imaju oni pravo, pa sam se ponovo učio da pišem. I tako sam napisao prvi roman, a to je bio jedna parodija na Evanđelij. To zato što su me kao klinca vodili u crkvu, ja to nisam hteo, pa sam tražio krivine. I tako sam polako došao opet na svoje. I onda sam počeo opet da pišem kratke priče, pa su me sa izdavačke kuće pritiskali, piši roman, samo je roman bio u glavi. I tako sam napisao prvi roman jer sam imao baš ništa. Nisam ni mislio napisati roman, ali ja sam nekad radio, tako se kaže, kao osiguravatelj, ne, ja? na firmama. Ja sam ja htjela samo svoj mir, pa kad su ljudi krali ili nešto odnosi, ja sam rekao samo, ajde, ostaje mi na miru, samo nosi. Ali toga je bilo toliko mnogo da sam nekako napisao roman o svom tome. Onda sam bio vrlo, volio sam neku devojku baš kao školarac, je to nekih 30 godina, ali nismo bili zajedno, ona je bila venčana. Ponekad smo se našli tako, preko
kako se kaže, kad skače čez plota. Preko plota. Preko plota, da. I, ja nisam imao mnogo odnosa sa ženama jer sam bio toliko sam je volio da mi drugi uopšte nisu bile bitne. A inače sam bio radio sa venčanima jer imam neki svoj stil, jer treba mnogo mira. A venčane ne mogu baš da skaču od familije svakog dana da ne bude sumnjivo. I tako sam se nehotice zaljubio u venčane. Pa sam napisao roman o tome, pa onda još o služenju JNA, gdje su me zbog ponašanja bacili na neki kazneni poluotok. A sad se vraćam polako opet. Znači, roman je ono što ne možeš da samo na 10 stranica da kažeš. Moraš da kažeš više, ali sad mislim da sam sve svoje glavne preokupacije ili ono što sam morao da napišem malo šire dao, a sada sam opet na svom. Ja, važno pitanje za Miroslav, da li imaš naočare kod sebe? Imam. Dobro. Zato što smo sinoć proživjeli jednu intervenciju iz publike, naša draga prijateljica iz pozorišta Anđelka Nikolić je rekla kakav je to način da sad ljudi ne čuju šta tu piše u tim knjigama i onda je ona pročitala neke odlomke, sad nema Anđelke pa ćete trpeti mene, ali ne moram da čitam Miroslavljive odlomke, to će obaviti on. Da ne bude da smo pričali na pamet. Priča se zove Ana i usamljenost, prevodilac je naš dragi prijatelj Dalibor Plečić, koji je obavio posao na najbolji mogući način. Usamljenost se nastanila u njoj i imala je oblik mrtve životinje. Rastanak joj iscrpao telo, nagle pokrete i napetost u njenim ramenima zamenio je fizički umor, koji je bio odsutan samo u kratkim intervalima. Tad su joj mišići oživljavali, te je moglo da se pomere s istinskim zadovoljstvom, ali to je trajalo kratko. Njeno telo je počelo da se zamrzava u onom obliku koji priroda daruje sredovečnim ženama. Osjećalo se i teškom i krhkom. Oblik joj je omekšao, otežao. Njena snaga je započela trku s vremenom. Strahovala je da će joj glava otpasti i polomiti se. Kao nekoj figurini od porcelana, otkotrljeće se niz ulicu da će šutnuti neki slučajni prolaznik. Biti zavedena sopstvenim strahovima, nakon toga napuštena, to znači da si oduvek bila sama, razmišljala je ona. Svakog dana, tačno u 5, stajala je ispred ogledala za brijanje, jedinog zaostalog predmeta njegovog postojanja. Pažljivo je očistila ostatke laka za nokte od juče komadiće vate natopljenim acetonom. Potom ga je spustila pored ogledala. Nanela je novi lak. Obula je crne čarape, deblje. Potom crnu haljinu. Ugazila je u cipele, one s visokom potpeticom. Napravila je nekoliko koraka kako bi provjerila da li, uprkos težini mrtve životinje koju je nosila u sebi, još uvek može da održi ravnotežu. Korak, dva, tri. Da, razumljivo, sve je u redu.
centra za ravnotežu koji je tamo negde dole u trbuhu. Zatim je zaključala ulazna vrata, čulo mirisa joj je otupilo od acetona. Zatim joj je vonj urina sa stepeništa odstajao van domašaja. I tako, čim je potpeticama okročila na pločnik, započela je svoju šetnju umorne grabljivice, koja se hrani lešinom vlastitih uspomena. Išla je maršrutom njihovog prvog susreta, putanjom koja je katalizirala njene strahove. Pola sata kasnije, u ulozi žrtve koja se mazohistički pripustila zadovoljstvu nasilnika, usmirila je svoje telo putanjom zaljubljene žene. One žene koja je mislila da je našla utehu u tome što je shvaćena, a zapravo je bila tek objekat skrivenog izučavanja, koja dokazuje ubedljivu nadmoć njenog partnera. Eto, to je odlog iz jedne od Petrovih priča. Ja ću zamoliti gospodina s naočarima da nastupi. On je i pre, na što ima objavljenu knjigu, ovo radio, imali smo jednu turneju po kafanama jedne godine, koja je bila vrlo uspešna po raznim gradovima. Ova priča koju ću pročitati, znam da se ovaj, svima dopadala, tako da verujem da će imamo. Inače, naš druga, Dimitrij, novinar i pisac, je rekao za ovu zbirku, odnosno za ove priče, da se ovaj, lako čita i da teško zaboravi. Šta god to znači, to je teško. Priča se zove kako sam ostao bez palca na levoj ruci. Pre pola sata sam došao iz bolnice, sedim na mraku i pušim. Nasuo bih vinjak da se ne bojim. Dobio sam jak antibiotik, injekciju protiv tetanusa. Na stolu je teška kristalna pepeljara u kojoj otresam cigaretu. Polovina pepela pada sa strane. Žice su čudne, desna ruka ne prestaje da podrhtava. Telefon zvoni non stop, sigurno su čuli loše vesti, se brzo šire. Sa ulici dopire svetlost, tamo toliko da vidim levu šaku umotanu u zavoj. Pod čudnim uglom, u odnosu na ostale prste, izdvaja se nešto što bi trebalo da bude palac. Iz njega vidi šiljak koji liči na čačkalicu za ražnjić. On spaja odsečeni komad sa ostatkom šake. Nadam se da je od rosfraja. Ne bi valjalo da se drđa. Dok gledam u doktorsku instalaciju, padaju mi na pamet reči Žike Bečana. Slušaj malo, jebeš ti umetnika ako ga njegova umetnost ne obeleži za čitav život. Žika je bio čuveni mesar iz Jakova, prvi nož Srema. Velika glava, sitne oči, debel, a hitar. Ubitačna kombinacija. Trebalo mu je 17 minuta da svinju iz obora pretvori u francusku obradu. To je rekord u disciplini solo koji važi i dan danas. Ja sam njegov najbolji učenik. Slobodno pitajte za Milana Mušketirovića, zvanog Pangler. Znali su me svi od Kuzmina do Surčina. Mnogo se klalo u to vreme. Svinju od 200 kila završavali smo za manje od sat vremena. Bog da mu dušu prosti, Žika je bio umetnik u svom poslu. Njegova umetnost koštala ga je 3 prsta. Kažem ja lekaru u bolnici da sam celog života mesar. Poslednjih 7 godina radim u hipermarketu tržnog centra iza hladne vitrine. Doktor me teši, kaže da se to dešava i najvećim profesionalcima. Dok pričamo, zabija mi iglu u šaku. Ovo će te malo boleti, dobaci. Od bola sam se navrštio i okrenuo glavu u stranu. Boli kao da me sam đavo ujede. Gledam odsečeni palac. Doneo sam ga uvijenog u krvavu papirnatu maramicu. Pocrneo je i izgleda nekako tuđe. Prepoznajem ga jedino po noktu, nokte sečen do živca, zbog higijene. Doktor kaže da sam napravio čist rez. Profiolat, mislim se ja, Giserova nemačka satara. Smeši se dok pažljivo uvlači konac u zakrivljenu iglu. Uporan je da mu ispričam kako se sve zbilo. A šta da vam kažem? Jedini sam muškarac iza hladne vitrine. Radim moj doktore sa 2 lude. Jedna je na sirevima, druga na delikatesu. Urotila se protiv mene. Kao da ih je ista majka rodila. Malo, malo, pa piju kafu.
Ja nisam naučio tako. Trčim, pokrivam ih, sečem sireve, salame, polom ih se živ. A ne smem da se bunim. Ja znam posao, ali nemam diplomu za to. Žika Bečan ih nije štampao. Danas se ove u magazinu uhvatile nekog alkohola. U radnji su bile svega dve, tri mušterije, a ženski su otvorile jeger pa udri po njemu. A slatko piće ume da prevari. Raskokodakale se o svemu, politika, estrada, horoskop, sve dok u jednom trenutku na red nije došla i večita tema seks. Video sam ja odmah kuda to vodi. Od nervoze sam skinuo sa kuke neka svinjska rebra i počeo da vitlam satanom po njima. A one započele priču o muškarcima. Kikotali su se kao blesavi. Čuo sam kako jedna od njih kaže da je uzbuđuju muškarci sa brkovima. Luda je za njima. Druga opet voli deblje tipove. Dobro sam zapamtio, rekla da preferira masu u krevetu. Vidiš me, doktore, ja sam i ćosav i mršav. A opet mi nešto nije dalo mira, već me teralo da i dalje slušam. U jednom trenutku, ta što voli deblje tipove je upitala, a jesi li ikada? A šta jesi li ikada? Pa probala ono, onako. Kako? Onako? Mislim, luda. To boli. Pa kako znaš da boli ako nisi nikada? Šta boli, mislim se ja. Iskrivio sam šiju osluškujući. Šaputale su se i zapitale jezikom tako da ih nisam najbolje razumeo. Čuo sam da su spomenule mene. Zbog prezimena zove me još i muškatla. Muškatla ovo, muškatla ono. Tek me je tad uhvatila panika. Ruke su mi se oznojile. Poprivili sam stidljiv doktore. Nisam znao šta da radim. Što nisam neko muško pa da im pokažem? Odjednom jedna od njih je upitala, a šta misliš, kakav je u onim stvarima? Ko, muškatla? Bilo bi ti kao da pangule, brzo i tiho. Garantujem ti, sestro, slatka, da ništa ne bi osetila. Provalilo se iz njih. Jedna se zagrcnula, mala je usta za toliku količinu smeha. Satana mi je bila visoko podignuta iznad glave. Zažmurio sam i udario sve snage. Od celine zamaha, kao da me je vetar liznuo po obrazu. Čulo se samo cap. I nisam osetio bol, doktore. Nisam, časna reč. I ovako počinjem. To važna knjiga Punk je mrtav. Pričom koja se zove Vrtlarstvo u takođe fenomenalnom prevodu Jelene Dedić. Komodao sam sneg oko gajbe, a komšija me pitao. Imaš 5 minuta vremena. Odložio sam lopatu. Jesenas je postavio šator za rasadnik. Do tada skoro da nismo razmenili ni reč i dopadao mi se takav odnos. Još leto sam te vidio kako brižljivo zalivaš cveće na terasi. Rekao je dok smo iznosili zemlju iz kombija. Vreće su bile lagane. Mogao i sam da ih iznese i to bez naprezanja. Osetio sam da se nešto iza brega valja. Potvrdio je moje slutnje. Zašto ne bi prešao kod mene? Da radim, zgrozio sam sine samo reč. Da pomogneš, nasmeo se. Pošteno ću ti platiti, i onako se samo vucaraš oko kuće, znam te. Razmislit ću. Rekao sam mu da se ne zamerim odbijenjem iz prve. Samo razmisli, tako povoljnu ponudu nećeš više dobiti. U rasadnik može dođeš kad hoćeš, ili iz njega odeš kad ti dosadi. Uglavnom ćeš biti sam. Niko te neće gnjaviti. Te noći nisam mogao da zaspim. Domen mi je podmetnuo kukavičje jaje. Zaista sam se besciljno vrteo oko kuće i stvarno sam teško živeo bez kinte. Ipak, bilo mi je malo ispod časti da tezgarim kod komšije, koji je povrh svega bio i mlađi od mene. Odrastao sam u sistemu u kom se hijerarhija godina donekla cenila. A dobro, ajde da probamo. Ipak sam otišao kod njega sledeći dan. Rasadnik je bio pun stisnutog znječinog cveća. Najviše je bilo ciklama. Domen je pokazao kako treba da ih sredim.
svakom cvetu sam se posvetio s ljubavljom. Morat ćeš brže, rekao je. Ne može brže, vidi kako se guraju, kao pilići u kavezima, ne mogu ni da dišu. Što ih pre očistiš, pre će naći kupca i pre će doći do vazduha. Žurio sam. Ne zbog njega, zbog ciklama. Shvatio sam da sam došao u mesaru, a ne u cvećaru. Mogao sam odmah da odem, ali cveće bi trpelo. U mukama bi umiralo zbog mene. Narednih dana sam im olakšavao muke. Čim bi domen odvezao najlepše u prodaju, razdvajao sam ih. Sizifov posao. Dovozio je nove i stiskao ih u sandučiće. Pizdeo sam. Zar ne vidiš da su jedva došle do dara? Ovde ima mesta bar za još 100 saksija, natrpavaju i onako već prenatrpane stolove. Mamona je zanimala samo zarada. Pokušao sam da ga razumem. Postavljanjem šatora, navukao je kredite na vrat i želeo je što pre da ih otplati. Bio je prijatan momak, kao Hitler ako si se slagao s njim. U početku sam radio po 2-3 sata, kasnije sve više. Nisam bio prisutan baš svaki dan. Domen i ja smo se dobro kapirali, samo nikako nismo mogli da se složimo u vezi s količinom robe. Kad sam otvarao, zaljekao sam se da će kod mene biti svega na pretek, ponavljao je. Dobro, ali preteruješ. Zašto se ne bi specijalizovao za jednu stvar? Navijao sam za ciklame, jer sam se zaljubio u njih. Svi bi znali da su kod tebe najlepše i imao bi stalne mušterije. I baš si njih našao da me jebeš u zdrav mozak. Čemu god sam se protivio, govorio da ga jebem u zdrav mozak. Četvrtinu ciklama smo bacili na otpad, iako su još bile predivne. Izašle su iz mode s prvim suncem. Imale su potpuni sjaj do 15 stepeni Celzijusa. Kao glavni artikal, zamenila ih je jagorčevina. Opet smo se bili saksije bez nemoglosti. Srce me nije više toliko bolilo. Kad radiš u logoru, ostaneš debelokožan. I tako dalje, u nastavku Tomaževe knjige, a sada je prilike da postavite ovoj gospodi bilo koje pitanje. Prema što pređemo na ta pitanja, vreme je i za marketing, EPP program, dakle sve ove knjige možete večeras kupiti po briselski ultra beneficiranim cenama, kakve se više nikada neće ponoviti, i dobiti potpise autora, i dobiti još nešto ovih promotivnih EU i partizanskih materijala od naše kuće. Izvolite slobodno, ako imate bilo kako pitanje za ovu spodinu. Dobro večer, najprve. Pitao bih nešto što mene onako lično zanima i sa čim ja imam problem ovako već godinama, a upravo je taj odnos romana i kratke priče. Jednom sam intervjuo s jednog američkog pisca koji je objavio debitantsku knjigu tad bio i rekao je da je tu knjigu pisao, u stvari da je to bio izbor priča u posljednjih 15 godina. I to mu je bio debit. I ja sam onda morao da ga pitam da li si imao problem sa tim pričama, jer si neki od njih napisao pre 15 godina, neko si napisao pre godinu dana, da čovjek se menja u svakom smislu za godinu dana, kako si mogao sad te sve priče da staviš u jednu zbirku i da budeš srećan sa njima. I on mi je rekao otprilike, pa znaš šta, kao nisam bio skroz srećan, ali nisam ni uzeo da ih peglam sad ono iznova onako kao čovjeka kakav sam sad, a nisam ono ih ni ostavio skroz onake kakve su bile, ali u fazonu sam nego da mu retrovizor, ono, to ostaje iza mene, ono, ima neku svoju publiku i ono, ima, ovo je sjaj. Ja imam taj, recimo, problem kad su priče u pitanju, jer sam napisao gomilu, ali roman kad pišem, onda uzmem godinu, dva, dve, tri, četiri, pet i s njim se svaki dan borim, to je taj posao, idem napred, idem nazad, sređujem, prepravljam i kao to je to, i kad završim, kao završio sam. A priču isto to, napišem jednu, pa prođe tri meseca, napišem drugu, pa prođe šest meseci, napišem treću, onda mi već ona prva bude bez veze jer sam otišao u nekom trećem smeru i dok dođe do tog nekog obima da imaš zbirku, onda već opet kao pola odbacim, kao ajde i ovo na novo. Tako da me to zanima, čisto vaš stav o tome, taj odnos te prve priče i te, ne znam, 15. ili 115. zavisi koliko su kratke i koliko ih ima. Da li uopšte razmišljate o tome i kako to doživljavate? Da.
ja ću prvi poslao. Ja. Čovjek mora u startu da, da raščisti s jednu stvar. Nikad ti nećeš biti zadovoljan. Nikad. Mislim, ne, ako si zadovoljan, onda si u problemu. Tako da je to odgovor. Samo eto, to nezadovoljstvo možeš da gledaš da bude što manje. Ja ću samo da kažem, sad sam napisao novu zbirku kratkih priča, to je moja osma knjiga, tako da sam već nešto odradio, ali ništa se ne menja, znaš. To je uvijek... ja sam sad pisao ovu zbirku kratkih priča, recimo 5 godina. Ono što sam napisao pred 5 godina, kad sam pročitao, rekao sam, izvrsno, 100%, nema tu da takne više. Sada sam, kada sam dao izdavačkoj kući se, ovo, nisam više ni čitao, jer sam bio uveren, to je od Boga. I onda sam dobio od lektoriranu i samo sam trebao da ja se slažem sa tim i koja zara, ovo ono, tačka, tako. Ali nisam mogao da pređem preko nekoga, jer mi nije više bilo. To nije dobro, ne mogu preko toga. I rekao sam, oni su mi dali kao, imaš to da uradiš ne, u 14 dana, ne? Ja sam rekao da ne mogu, to je tako da pustiš listicu kao košinjak. Moram da... Tako ne može da ide. I tako sam uzeo sad 2 mjeseca i idem kao sve. Štorija, to ti je... To je najmukotrpniji posao, jer znaš da... jer ako ti pustiš neke priče sa ispred 5 godina, a ove nekako štrne, nisu sve u nekom glancu. Tako da, kad se sastaviš knjigu, najbolje ti je da ideš opet iznova i rečeš. ali moraš sad to da uzmeš pola godine. Da. Ja mislim da čovjek ne mora da pretera sa svojom nezadovoljstvom. Jer sad, ja kad se vratim, ova knjiga je stara 10 godina, a svi priče su napisani u jedan termin od 5-6 godina. Pa, ako moram da budem ozbiljan, sad ja neću napisati ni jedan od ovih. Ni jedna od ovih priča, jer ja sam sad drug čovjek. Ali, dobro sad, priče imaju svoj život. I mi nismo vlasnici nikove života. Jer sad kad čitam priče na srpskom, čini mi se da oni su različiti od ono što sam ja napisao pre... Ko zna šta? Zato su toliko dobri. Ajde, ovo mene jako u stvari zanima i ja ću ovdje citirati pokojnog Acu Ilića koji je meni bio mentor na master studijama na filološkom fakultetu. Aca nije volio da radi. On je bio divan tip koji nije volao da rada. I volao da sedi u kafani. I on kaže meni, pošto sam ja najavio da bi radio doktorski rad kod njega, kaže onako mizak i smešan kako je bio. Pa nemojte kolega samo pretjerivati, to je samo jedna knjiga. Ima tu, kaže kolega, koje su pisali po 900.000 strana disertacije. I to se stvarno dešavalo. Sad govorimo o naučnom radu, postoje ljudi koji su dočekali 50. godinu pišući doktorski rad. Koja dobit po nauku. Mislim, ne može da se ujuriš sa literaturom koja se menja, jel i non stop. Ovo što oni pričaju, ja odgovorno tvrdim, i to sam mislim i rekao ovde pre 2-3 mjeseca kad sam pisao, ja svoju prvu knjigu nisam znao ništa. Nisam imao blagog pojma šta radim. Blagog pojma, ja samo mislio kao to možda sam ja jako pametan. Da to prosto... ne može meni nigde da pobegne. Pa sam onda kritičari počeli masno da podržavaju to ludilo. Ja nikad više ne bih napisao takvu knjigu, nikad u životu. Zato što mi je prošlo toliko i toliko vremena i nije samo životno iskustvo u pitanju, nego čitalačko.
za 10-15 godina neko ko se bavi ovim poslom mora pročita strahovito mnogo različitih knjiga. I svako ko nastupi s idejom da je tvorac, ne znam, nezapamćenog remek dela u istoriji književnosti, trebalo bi promeni posao, jer šta sad dalje, zašto sad radimo dalje, a stoji i ova Petrova teza, jer ako nemaš, čini mi se u tom trenutku, ideju da si dao sve od sebe, onda isto nemoj raditi. Roman je, moje posle iskustvo, veoma loše, nešto što može da ode gde ne treba, nešto što može da ti postane strahovito opterećenje. Carver je imao onu izjavu, ma kako, kaže, ja da sedim 2-3 godine, ja sedim posle večere, kaže, napišem jednu priču. I stvarno postoje ljudi, kakav je bio Carver, kakav je bio Čehov, pa i Dostojevski nije umeo da piše priče, to malo što je ostalo uspešnih priča, on je, Pinčor nije, isto nije znao da piše priče, i sam komentariše u onoj knjizi koja je prevedena kod nas, svoje priče na vrlo negativan način, sve svestan je da mu je potreban bio zamah. E sad, ja sam imao priliku da radim redakciju knjige jednog od romana Zvonka Karanovića za ukrajinsko tržište. I posle nekoliko dana ja sam mu poslao prve neke uredničke intervencije, jer on prati ideju Volta Vitmana da stalno treba da popravljaš svoju knjigu. Što meni je jako strano, Vitman je tako završio kao autor jedne jedine knjige poezije, on je pisao jednu knjigu za ceo život, koja jeste kapitalna. I ja mu pošaljem te intervencije i njega nema i rekao, evo sad se čovjek naljutio na mene, a toliko godine smo prijatelji. I on se javio u šoku i kaže, ja sam mislio da ćeš ovoliko izbaciti iz čitave knjige, a ne iz prvih poglavlja. Ali sve što si napisao je tačno, to je ta nevolja. Ako bi neko krenuo da hirurški operiše te stvari koje su strane stare 10-15 godina, a mnogo je naučio, među vremenu to nema, nikad se neće završiti. E sad ovo što kaže Petar, ja imam slučaj sa svojim drugim romanom koji ima neke fanatične, stvarno ekstremističke sledbenike, koji ja mislim da ne očekuju da ja više ikada u životu išta napišem sem te knjige, zašto je to tako ja ne znam, ali je tako. Ako bi ja pomerio nešto tu, verovatno bi bio ugrožena moja bezbednost od strane tih ljudi. To je stvarno njihova knjiga i treba im pustiti tu knjigu, koliko god ja mislio da ona ima nekakvih mana danas. E sad, iz nezadovoljstva dolaze naredne knjige, jer ako ga nema, zašto bi neko to, zašto bi neko radio taj posao, zašto bi bio Motorhead, dok je bio isto posao, 50 puta, nema potreba. To su teške su stvari, teško je dok čovjek ne dođe do takvih zaključaka. Mislim da je s pričama i to što kaže Tomas, znaš, imaš 10-15 priča i onda ti prilaze ljudi i kaže ja volim ovu priču, ja volim ono, jako loše ako ti pominju iste tri priče. To je jako opasno. Mnogo je bolje da je to difuzno. A da li ima filera u knjizi priča? Malo ima, jako malo knjiga, kao recimo Carverova katedrala gde su sve priče dobre ili ovaj Hazlet, vi niste ovde stranac, te takve knjige koje su ukupno dobro. Kod romana je jasno, ili ljudi vole to ili ne vole, ali kod priča se opredeljuju kao na muzičkoj ploči, neke pesme vole, neke ne vole, pa što više vole, to je bolje. A da li će sad to sve da stoji, taj nivo je jako, jako teško da čovjek napravi, jako teško. Hvala. Ispričat ću nešto posle da sad ne dužim. Da, ja mislim da nije prirodno da pokušavaš da popraviš ono što si jednom stvorio. Recimo, to je kao da rodi se dete, ne možeš da ga popraviš. Znači, rodi se tako kakvo je. Ali to ne znači da ne možeš da pokušavaš. Pa možeš da pokušavaš. Da, ali bolje naravno ti se čini. Ali, da, ali taj pokušaj, ja mislim da nije dobar. Srđan me spomenuo hirurgiju. Ja volim jednu sentenciju, zašto su smislili anesteziju, da bi mogla svaka budala operiša. I da bude operisana. Ovo je to u skladu s vremenom, neko je pružio. Da, kaže, to je... Mislim da ljudi treba čitati svoje knjige, ne iz nekih egocentričnih razloga, zato što misle da su to najbolje knjige na svetu, nego da vide gde su grešili. Da vide šta nije bilo dobro. I što manje toga nađu, s jedne strane je bolje, s druge strane zabrinjavajuće. Treba da bi puste. Dođe jedan trenutak,
kao ja sam nešto malo neuspešno bavio muzikom, pa se sećam, bili smo u Vršcu u nekom studiju i uradili smo jedne godine snimak i onda smo se vratili posle 6 meseci. Više ne čuješ ništa. Ne čuješ ništa. Jednostavno znaš, počneš da vidiš svoj tekst na pamet i onda treba uradiš, onda ne možeš više, ne možeš da intervenišeš na tome. Počneš se gubiš u svemu tome, čini ti se da je to sve od pamtiveka tako stajalo, da nema šta da se pomeri. Vrlo teška stvar. Depresivna tema, denominacija. Sad ne, meni da. Eto tako, ništa, izvolite. Za te potpise. A mi ćemo ubogo i vas da ubogim bibliotekom. Pa, opšti zaključak, zatrpavati vašim pričama. I, ja sam htjela da prokomentarišem zaista divno što ste večeras ovde, ali čini mi se da pričama svakog od vas provejava ta potreba da opravdate da to što možda mislite da treba da ste bolji. Ja sasvim mislim da je u redu to što ste nama večeras gosti i to što ste, to su knjige vaše objavljene, ali ima jedna nit koja povezuje. Svaki put želite da kažete da su vaše priče mogle biti bolje. I da se možda neko više, neko manje osjeća krivim što su oni baš takve. Ne, mogle su. Dobro, ali ove su mogle. Ove su sigurno i dosta je moglo biti bolje, ali žena nije stigla onih 10 puta da prepiše tekst dok je intervirao, vrati mi. Znate kako, nijedan nam se pisac romana nije tako pravdao, a uzeo nam je mnogo više vremena u životu nego što će nam uzeti bilo koja od vaših priča, tako da ajde da verujemo svi u to što ste na... Ne, ja sam u stvari nisam naučio ništa od Denisa Lepas. Ali si jedini čovjek za mojih 15 godina karijere koji je rekao na svojoj knjižnoj večeri to će postati vaša omiljena knjiga. On je gospodar manje. Ja tako nešto nisam video nigde. To je to. Hvala vam. Puno vam hvala. Ovo je divno od vas. Grozomorno je vreme danas napolju. A i korona. Da, ne mi je. Sva moguće opravdanje. Hvala vam. Naravno, naravno. Evi, letak.